Biće klipovi, biće klipovi, ako bude interesantno. Produkcijo, molim vas. Znači, otkrite nam ko je ovo uradio, da li neko ima zadatak ili šta je već, ali ovo je, Orozu su polomili kovčeg i napisali ovu poruku. Otvorit ću te kao ovaj sanduk dalje od nje. E, ja jedva čekam baš kad ćeš doći dalje od mene. Sad ćemo tek da se družimo. Bora ne radi, Bora je ovdje polomio bar jedno tri kovčega. A Bora je 100%! Ti obožavaš sanduke! To je sanduk, pazi vjerujem. Ja sam veze sa onim prošlim sanducima koji su polomili. Jesam, ali kakav je to sanduk? Bora, tebi su fetiš sanduci, lomljenje sanduka. Znači, a jeste, a sve sanduke u ovoj kući je izlomio. Problem je, devojka, nako ne može... Sam poruka liči na čolaka. Jesi pitala njega da nije on to uradio? Ma ne, ne veram, nema on muda za to. Tvoj papir, tvoja hemijska. Nemoj mene da pravi budalo. Ti znaš da ima... Je li ima crvenu hemijsku? Od kovčega, ti to znaš da Rozović drži oko ruke. Nemoj da me praviš budalo. Imamo jednu crvenu hemijsku. Nemoj da me praviš budalo. Da mi ješ milicija vezu. Al dobra je fora. Ja sve vidim, nisam budala. Anabela! Polomili Orozu kovčeg i ostavili ovu poruku. Nije ovo, Borini. Katastrofa. Nije ovo njegov rukopis. Ne, nije to, Boro. Pa mogu ja da uzem da napravim jače rukom. Nije to, Boro, ja vidio pet puta. Ja vidio 3-4 puta koji ulazi u pao. Ajde, bre, beži tamo, ja sigurno me... Ali nema veze s ovim. Ja mogu da pišem. Molim vas, pustite nam klip, molim vas da znam ko je to uradio. Neko mu polomio kovčeg i ostavio u podru. Orozu. Zašto ja ne mogu da imam jebeno svoje mišlje? Njegovu pavu. Ima svoj sanduk, razumeš? I onda mi tripujemo da se ovaj Bora spradovi. Ja ću pametiti da teraz to da radim. Da, svoje ideje. Nije, Bane, nema muda za to. Ja ću biti u Zendrova ideje. Da, da. Šta je ružno rekla za Jelenu? Stalno je pominje, stalno.